Kuco. I pozdrav ljudi i dobrodošli u novi video. Nije me bilo par dana, radio sam dosta. Evo ga druga lis. Čeka ko zapeta puška, možda bi smeo da ga pustim. Ne bi se vratio ovom prošlom gazdi, ali neću još. Da, neka kokica je pronila jaje. Znači vidite tamo gde je ono gnezdo, morat ću malo bolje to da... Pravit ćemo bolje kokošinjac uskoro. Tamo je drveno jaje, a juče sam bio našao, ili prekjuče, prekjuče sam bio našao jaje unutra, tako da trebalo bi da ga nađemo i danas. Ne znam koja je kokica pronela, ali dobro je, daj mi malo pšenice, čisto malo da kljuckaju, pošto ću ići da čuvam koze. Znači, ovde sam posadio odmah pored kuće jednu lesku i dole pored kokošinjca sam posadio još jednu lesku, to je lešnik. E sad, ne znam koja sorta, ali dao mi je čovek te rasade, tako da imam još tih rasada, tako da vidjet ću da ih danas negde posadim i samo treba da im nađem odgovarajuće mesto. Tako poki. Znači, posadio sam tu isto ispod sena dve stabljike da bi se primile sigurno i dosta sa lešnikom, znači ne treba mi više. Imam gore jednu i tu dve i boga mi za mene je dosta ovaj lešnika. On lešnik se i sam raširi, znači iz tog korena izbiju dosta žila i on će sam da se raširi, tako da ako mi bude trebao, moći ću i sam da ga razmnožavam. Idemo, kozice. Opa. Znači, bit ćemo ceo dan u paši. Tako poki. Znači, evo gde smo u paši. Šuma graba, ima i po neki hrast, pogledajte koja trava, sad su se nabile tamo u kupine, htio sam da ih vodim gore u planinu, to mi je krajnji cilj, ali pošto prvih pola sata koze, znači, luduju dok idu, ne možda ih pohvatate, nastanili smo se ovde, a krenut ćemo dalje uskoro. Gledajte kakav put. Znači, šuma sa svih strana i zelena, lepa trava raste kroz grabovu i hrastovu šumicu. Popeo sam se dosta više, sad sam baš dosta iznad kuća. Prvi vesnici proleća, ovo je neki cvet. Pogledajte kakva je. Ne, imamo i ovde neke ljubičaste cvetiće. Znači, priroda se polako budi iz zimskog sna. Opa. Pola koze je bilo polegalo, sad su ustale, evo je samo belka, tamo leži. Sad su ustale kad sam i ja ustao. I to je znak da krećemo kući. Kuća je dole, nizbrdo dosta, jako sam ogladnao, idemo kući. Znači, pustio sam kokice, a naišao sam s kozama odozgo i malo tu nek pasu ovu lepu zelenu travu kad već hoće da pasu, neću da ih diram. Konačno sam ih zatvorio, tu je negde oko 1 sat. Opa, imaju još vode. Da, ove jasne sam im bio ispraznio. Ono što nisu htjeli da pojedu. I razbacao sam im sve po podu. Tako da je... Da im je sad baš udobno unutra. Uskoro ću i da čistim ovu štalu. Vidjet ćemo. Evo nas u bašti. Znači,
Evo do ovde se vidi i ovo dole je posađen igrašak u redovima i ona lejica dole je isto grašak u redovima. Znači, ostalo mi je još semena graška, tako da to ću danas da završim. Znači, tu je isto grašak. Ovde je beli luk posađen u ovoj leji. U ovoj leji je crni luk i dole imamo 4 leje crnog luka. Tako da sadnja je dobro krenula. Sad to treba pratiti i ne sam dati korovu da smeta mojim biljkama. Evo da pogledamo ovde gde je luk. Poznaju se da su počeli da niču mali lukovi. Evo ga i prvi korovi. Šta ćeš tu korove? Ćao. Tako da danas ću da razradim još gore. Znači, iznad ovog graška. Tu ću da razradim. Eto, vidite, dokle je leja. To je stoka su redovi. E, sad ću da razradim malo ovaj deo gore. I da posejem, mi je ostalo još pola kesice graška. Tako da iskoristim ovaj deo ovde. I da posejem grašak. I kad bude stigla freza, onda ćemo ovo sve da isfreziramo. I da uđemo u ozbiljniju setvu. E da, malo sam palio ovde. I izgorelo je dobro. I vidite kako ostanu ove kupine. Sad to kad bi pokosio te kupine, to bi bilo ekstra za kosidbu kasnije. Vidjet ću, možda budem i namestio kosu ovo da pokosim i da spremim i taj deo za kosidbu. Vreme je da hranimo kučiće. A, gledajte šta će da imaju danas da jedu. Znači, pečenje. I lis. Znači, ću da im bacam da jedu dok se skroz ne najedu. Ima dosta da se ne pokvari. Znači, koliko god mogu da jedu, ja ću da im bacam. Tome kod Gudija, morat ću da vam ubacim jednu sliku kako Gudi spava. Da vidite šta radi sa ovom slamom. Male veriškala ovde. Nema veze. Znači, hranjenje sa miksom. Tako Gudi. Biri. Ima još vode, ali kasnije ću da je promenim svakako. Da, sada sam instalirao ovde dva jaka reflektora, tako da sad možemo da radimo nešto ispod kuće kad padne mrak. Baš jako biju na dole. I jedan imamo gore ispred kuće, tako da to je odlično. Da, ova stolicu sam kupio, znači ima jedno 4 godine, ja mislim, kad sam teo da streamujem neke igrice, nešto, i bila mi je u Beogradu, sad su mi je doterali vamo, tako da mogu da sedim ekstra. Sijeo me na krovu od kuće, danas ću malo da budem odžačar i da pročistim ovaj dimnjak. Već sam probao bio ga pročistim, ali nije išlo sa ovom sajlom. Iz razloga zato što se savija. I tako da sam spremio jedno drvo koje ću da nabijem skroz kroz dimnjak i da rešimo tu stvar danas. Znači, koliko se dugo loži vatra? Preko 2 godine. Ili oko dve godine se loži, a nikad nije čišćen dimnjak, tako da došlo je vreme i na njega. Znači, bilans je puna kesa ovoga crnog. Znači, tog crnog, koliko hoćete ima za izvoz, bukvalno.
da li će da izgori ovo granje sa tim, sad ćemo da vidimo. Ništa od gorenja, to ćemo kad se malo prosuša ovo granje, pošto je još sirovo, da baci malo sena i da ga lepo osušim, a sada idemo na drugu pašu. Nasekao sam malo ovih starih drva, evo vidite ova šiva, da je ostalo još godinu dve, ne bi bilo ništa od nje, ovako ću da iskoristim, evo. I ovde ima jedno drvo, neka ga. Znači, zapalio sam ovde gore štala, ovo je ispod štale, ovaj deo. One livade, sad dobro gori, pomalo duva vetar, ali ne bukti vatra uopšte. Nije još suvo ovaj rastinje, tako da izgoreće, ja se nadam, dobro ovaj deo livade. I posle će mi biti mnogo lako da ga raskrčim, a ovako da ga ne zapalim, bukvalno nemoguće. Pukiše, pukiše, ne valjale pukiše. Puštao sam gudija, znači tu je izašao i malo je šetkao, pa je išao malo dole. Međutim, ovi kučići su ga mnogo lajali i morao sam da ga zatvorim, da zatvorim gudija, da ga pukiše ne uplaše. Tako da, ovih dana ću da probam da gudija naučim da ide malo sa kozama. Probat ću da ga zatvorim dole kod koza i da ga naučim da ide sa kozama kad idem u šumu, u pašu, da ide sve sa mnom. I doterao sam ona drva što sam sekao i usput da zatvorim koze, a to je da ih zatvorim skroz, su već zatvorene, ali da ih zatvorim skroz unutra. I boga mi, ovo još gori, ali lepo je izgorelo. I meni je bitno da izgore ovaj deo vamo i da ne može da pređe vatra, tako da tamo nema de. Tako da odlično je to nagorilo, bit će lako ovo da se iskrči ako budem krenuo ovo krčim narednih dana, ali možda i ne budem, vidjet ćemo. Evo ga, znači, stari stožer. Vidjet ću, možda mogu za nešto da ga iskoristim. Ovdje imam i ove podupirače od stožera koji je bio tamo. To ću vidjeti, sečem u drvo ili ću nešto da iskoristim, vidjet ćemo. Kokica nije snela danas jaje, što znači, a video sam i da se zalače gore u trnje, znači možda nose negde napolju, ko zna, ali nemoguće da nosi jedan dan, pa dva dana da ne nosi. Znači, nose negde napolju, 100% sam siguran, samo kad budem našao gnezdo, vidjet ćemo. I to bi bilo to od ovog videa, znači, kao što se vidi, preumoran sam, nisam se danas toliko umorio koliko ovih dana, ali nema veze šta se radi, dosta se radilo, odo malo da poradim nešto po kući i da izmontiram video, do sledećeg videa, pozdrav!